Petra, moraš mi verovati, ja ne tugujem za Davidom, mi smo samo prijatelji. Pa verujem ti, Ana, a šta je sa Davidom? Možda on još tuguje za tobom. Da budem iskrena, ne znam o čemu se radi. Jao, Bojana, kratko rečeno, mislim da David još uvijek zaljubljen u Anu i da ne želi ni da bude sa mnom. Mogu li ja nešto da kažem? Ja sam srećen sa Filipom i ne želim ništa sa Davidom. Ćao, ljudi, šta radite? Petra, možda ne bi trebali više da pričamo o ovoj temi u redu? Bojana, odmah se vraćam. Ne znam šta da mislim o ome. Da li je David još uvijek zaljubljen u Anu? Prošli put mi onako otkačio. Prošli put sam baš uprskao sa Petrom. Sada misli da je ona kriva, ali nije, ja sam kriv. Davide, da li si to ti? Da, Petra, da li si to ti? Hej, čudno, što smo se baš ovdje sreli. Da, da li si to na glas razmišljao? Ja? Ne, to ti se samo učinilo. Mada, svakako sam htio sa tobom da porazgovaram. Prošli put sam pogrešio, žao mi je. U redu je, zaboravit ćemo da se to desilo. Hej, imam jednu ideju. Šta kažeš da posle škole dođeš kod mene? Da mogu da ti se odužim. Super, sve u redu, baci kosku, vidimo se posle. Jao, baci kosku, tu nisam smio devojci da kažem. Ipak se pomalo čudno ponaša prema meni, baci kosku kao da sam u drugarica. Da se nešto desilo, Petra? Šta stojiš ovako? Ništa, to je samo zbog Davida, opet se onako čudno ponašao. Pa to nije ništa novo između vas dvoje. Da li idemo u učionicu? Nisam na to navikla, to mi se uopšte ne dopada. Ljudi, da li ste nešto primetili? Nemam više gips, prošlo je 6 nedelja. Super, to me raduje, sada možeš ponovo svoje ruke da pomeraš. Da, sada ove ruke izgledaju opet isto, mada jedna ruka je još pomalo grozna. Ne brini, za par dana će se opet sve vratiti u normalu i nadam se da se nećeš opet povrediti. Povrediti? Pa to je bilo sa namerom urađeno, ali nema veze. Sačuvao sam gips, nosit ću ga na fizičko. Dobro jutro, Anja, čuo sam te, ne brini, svi nastavnici su već čuli da više ne nosiš gips. Jao, onda ću morati neki drugi izgovor da smislim. Dobro jutro svima, da ćemo imati dupli čas matematike. Dobro jutro, gospodine Gažiću. Deco, danas sam veoma srećan, zato što počinjemo novu oblast. Sistem linearnih jednačina. Šta? Šta sam to čuo? Deco, znate da morate da isključite vaše mobilne telefone. To nije bio moj mobilni. Jao, to je bio moj mobilni, ali kako da vidim ko mi je pisao? Da li da pogledam? Ne sme da me uhvati. Pogledat ću polako da me ne primeti. A, da li mi je pisao? Kod linearnih jednačina imamo varijable. Znam da su to potpuno novi izrazi, ali sve ću vam objasniti. Što? Ovo nije moguće! Da, da, to je sistem linearnih jednačina. To se tako zove, Petra, ne brini. Shvatit ćeš. Ovo je grozno! Petra, šta je s tom? Da li to plačeš? Jo, Petra, ko još plače zbog matematike? Ja ću ti sve objasniti, ne brini. Imat ćemo i dopunsku nastavu. Zašto mi to radi? Gospodine Gažiću, ako smijem nešto da kažem, ja imam odličnog privatnog nastavnika matematike. Petra, mogu ti dam broj njegovog telefona? Petra, zar zaista plačeš zbog matematike? Možemo zajedno da učimo i zajedno da radimo domaći. Kad deca počnu da plaču na mom času, ne znam šta da im radim. Uzmi maramicu, izvoli. Hvala, gospodine Gašiću. I Petra, da li si uvidjela da matematika nije tako loša i ova nova oblast nije tako strašna, nastavit ćemo dalje. Petra, šta ti je, nisi valjda zbog matematike plakala ili? Ne moraš toliko se plašiš. Reći ću vam kasnije, moram sa da se skoncentrišem. Pogledaj, ovo mi je napisao. Jao, da li je ovo zaista uradio? Ljudi, ja želim da vidim, pokažite mi. Raskinuo je sa vam, Bojana. Možda da poveraš u to preko Whatsappa? Mora da je tu negdje David i on sad ima odmor. Samo da ga nađem. Čula sam vaš razgovor, ali ono drugo odeljenje je završilo za danas. Gube zadnji čas. Pa to nije moguće, samo je otišao, morat ću ozbiljno porazgovaram s njim. Petra, ne moraš da iskališ svoj bes na gospođu Lazić, nije ona kriva. Možeš posle škole dođeš kod mene i razmislit ćemo šta ćemo da radimo. Ja, Petra, mnogo mi je žao. Moram reći, Davide, dobro što ste gubili zadnji čas. Mogu sad da pregledam. Tata, ovo je već 3. put ovaj mjesec da provjeravaš moje zube. Ne moraš stalno da kontroliš moje zube.
Ne, preventivni pregled je bitan. Otvori usta, mogo sam da pretpostavim, nisi ne oprao svoje zube. Sačekaj samo, gde sam stavio svoju pincetu? Odmah se vraćam. Mrzim što moram stalno da dolazim kod tate na pregled. Moram da dovršim poruku za Petru. Šta sam tu radio? Šta sam napisao? Hteo sam da napišem, ja sam završio. A ne, mi smo završili. Joj. Davide, gde si to krenuo? Vrati se, legni. Ali tata, morao sam, na kratko samo, tata, moram da napišem jednu poruku samo. Kakav si to pacijent? Ne možda držiš mobilni u ruci, skrenje to. Dobro, tata, u redu, ali samo požuri, imam neki problem. Mislim da Petra ovo nije baš najbolje shvatila. Jao, izgleda Petri uopšte nije dobro. Možda će moj kolač od višenja da joj raspoloži. Ana, ne znam, samo sam pročitala poruku, ali nisam odgovorila šta da napišem. Nemoj ništa da napišeš, ja ne bih ni znala šta da napišem. Nije tu u redu s njegove strane, preko WhatsAppa da raskine. Devojke, donosim vam kolač. To je baš lepo od vas, ali nisam gladna, u ljubavnom sam problemu. Čula sam to, žao mi te, ali možda može kolač da te raspoloži. Petra, čekaj, takve stvari se ne rešavaju preko mobilnog. Možda ćete se sresti. Misliš, ali uopšte ne želim da ga vidim. Plašim se tog susreta. Da li to zvonilo? Sigurno je poštar. Dobar dan, gospođo Jovanović. Da li je Petra ovde? Jeste, gore je. Ali ne znam da li je sada dobar trenutak. Nije dobar trenutak, znao sam. Moram odmah gore. Davide! Petra, stani. Pre nego što ćeš bilo što reći, mogu da ti objasnim. Jedva čekam da čujem. Ostavit ću vas nasamo, bit ću tu negde. Pozovi, kad ti budem trebala. Davide, nisam ovako nešto tebe očekivala. Ja, udarala si me. Ali ništa nisam uradio. Ništa nisi uradio? Ja tako ne mislim. Petra, žao mi je, ali nisam ja to napisao. Moj mobilni je zamenio reči. Kako? Mobilni je zamenio reči? Ipak ne raskidaš? Ne, nipošto. Bio sam kod zubara. Zato što sam ranije završio školu. Hteo sam kasnije da ispravim poruku, ali tata mi nije davao mobilni. Jo, Davide, da li da ti poverujem? Ova tvoja priča je pomalo čudna. Zaista nisi raskinuo sa mnom? Ne, zaista nisam to hteo, veruj mi. Pa, dobro, oprostit ću ti, ali samo ovaj put. Ana, moram ti nešto reći. Šta je ovo? Mama, Petra i David se ljube.